Kakvo je ovo, kao filmska diva, uradi to još jednom, molim te. Izvini, nismo čuli šta si rekao. Izvini, daj ti još jednom ponovi ovaj ulaz. Kako si to uradila? Pa, lepo, kako treba. Kao filmska diva. Naravno. Vidi koliko te publika voli, samo dođite malo napred, da bi vas i bolje videla. Gagi, malo sam birila, bila sam na probi, tamo nije bilo loše, učili ste sada, da li je sve već dobro utančano, sigurno? Pa jeste, uživali smo. Što tako tužno? Pa, Hip-hop je ipak bio tvoj fah, pa misliš da nećeš moći da ponoviš ono iz prethodne emisije? pa šta ja znam, dobro je bilo. Hajde da vidimo, pa ćemo onda da odlučimo. Kaži, Aleksandra. Malo više samopouzdanja, Gagi, ajmo da igramo. Zato smo ovde. Pa Aleksandra treba da ti govori o samopouzdanju umjesto ti njoj. Muškarci, muškarci. Da vam nema nas, žena. Nego, hajde da vidimo kako ste se vi spremali pa da i zaigrate taj tango. Ćao. Što se tiče hip-hopa, moram Gagija da zovem. Pa nisam nikada igrao ni tango, ni twist, ni... Sve ovo prvi put za mene. Znam da ide sad u sljedećoj emisiji ta dva plesa i mislim da neće biti problema nekakvih. Mislim, bilo mi je super, bila sam opuštena, mislim, bilo mi sve okej. A ovo što se tiče ovoga, ne znam što da kažem, zato što smo tek sad počeli da vežbamo. Ne znam, vidjet ćemo, nadam se da će biti okej, da ćemo proći, da ću ja biti mirna, da će on biti miren, koncentracija i sve će biti okej. Ja realno očekujem da stignu do finala. Što se tiče tanga, twista, nemam nikakvog iskustva, samo onog što sam gledala na TV-u, recimo neki film i nešto, neki pokret da sam možda upamtila način na koji treba da stanem i to. Znači, nemam nikakvo iskustva, ovo što naučimo ovde, to je sve. Sve što se bliži kraju ovaj serijal, mislim da ćemo biti u finalu zajedno s Gosom, Anđelkom i itd. Teško je. Što se više približavamo cilju, sve mi je teže da radim. Očekujemo finale, definitivno. Meni je sada jedna stvar, Gagi, jasna. Dugujem ti izvinjenje. Ti si već bio ušao u ulogu tanga i onog strastvenog plesa. Zato si se držao, pošto vidim da ti je držanje stvarno bilo baš kako tango zahteva. Je li to to? Pa jeste. Kako skromno, pa jeste. Aleksandra, zadovoljna? Jeste, stvarno bilo sve okej. Nadam se da to isto misli naš žiri. Logice? Ja mislim da je bilo sve korektno. Moglo je da bude stilski malo prvi deo lepše izveden, ali zato su u drugom delu zabriljirali. Ja sam zadovoljna. Dakle, briljantni. Gorane?
Pre svega sve pohvale za izgled. Znači, večeras izgledate fenomenalno, kao pravi igrači tanga. Vi ste izabrali klasičnu muziku za tango i to zahteva malo drugačiji pristup nego recimo što je imao prethodni par koji je igrao, to su bili Ivan i Ivana. To je teži. Izabrali ste teži put. Tako da ima male zamerke. Pre svega, ako izaberete ovako ozbiljnu jednu stvar kao što je ozbiljna muzika, ozbiljan tango, onda treba manje glume u smislu bacanja glave, pogotovo za Aleksandru. Znači, ovako je bilo sve korektno. Kažem, olakšavajuća mi je okolnost što ste toliko tešku koreografiju izabrali, tešku muziku. Dobro ste iznali. Mislim, karakter je bio stvarno pogođen. Kod tanga mi je zaista najvažniji karakter. Imali ste dosta raznih elemenata, raznih koraka. Super. Hvala. Milena? Razni elementi, razni koraci, sve to tačno, ali meni je isto malo nedostajalo, pogotovo kod Gagija, malo tog baš onog stila koji tango nosi u plesu, muškarac koji nosi, tako da bit će bolje, nadam se, twist večeras. Gagi, ja da ti kažem, kod nas žena nikad se ne zna. Jedna misli jedno, jedna drugo. Ja sam mislila da je to baš bilo pogođeno. Evo, Milena misli da nije tako, da pusti ti nas, mi... Andrija, šta kaže stručnjak za tango? Evo ovako, koreografija mi se dopada, sasvim je u redu. Izabrali ste teže elemente i koji se, treba malo više vežbanja da bi se to izvelo kako treba. Možda je bolje da se izabere nešto malo lakše, tako da je tu bilo malo nečistoća oko tog kretanja, ali sve u svemu ostavili ste generalno dobar utisak. Hvala puno. E sada, kako to izgleda u ocenama? Lokice? 9, Goran 9, Milena tajni glas, publika dobro reaguje i Andrija 8. Ja mislim da je ovo bilo dobro u odnosu na ono što su rekli. Pa okej, mislim ja poštujem žiri i nemam šta drugo da kažem. A ocene su dobre. To Ma šta? Onda ostaje nam da još jednom ispratimo velikim aplauzom Gagi i Aleksandru. Naravno vidjet ćemo ih opet jer se spremaju za twist. Kolega, ovo je već druga priča.